Velesko si je narod, ajde, dobiš ovdje, ajde. I izvinjavajte, izvinjavajte, neka je Rusva i malko primen, dobro večer. Mesti pesete, kas, svili, izvolite, izvolite, dobro večer, dobro večer, izvolite, izvolite. A ja ne sam list. A nisi? Nisam rista, ja sam unuk na ristu. Dobro večer, epa, dobreni došli! Dobreni došli! Izvinjavajte, rekao za Rusva i malo ka. E, da vam dadem prvo da vam dadem da probate ratluk. Samo ratluk idem da probate. Ništa drugo. I loku? Ratluk, pa sad za svi ne znam. Ajde, probajte ratluk. Ovija ratluk. Ovija ratluk ne je od tuva. Ne. Ovakav ratluk možda probate samo u mehane, kafane. Dobro. U mehane, kafane, kod efendiju Turčina i kod nas. Kod nas možda probate. Ovo je ratluk ne je od Tula. Ne je od Tula. Ne je ni Stambol, a ne je ni Solun. Ne. Jo. Ovo je ratluk. Uzmi si. Ajde, uzmi. Ovo je ratluk je deda mi donel čak iz Egipta. Nam ostaiše, kažu, sefte da nam napraje. Sefte redno je. Redno je. I pravo da vam kažem, dobro se v te nam napriše. Te još ni drži, hvala Bogu. A ne su se deli mnogo, varkaoše se. Varkaoše se, pošli u Trst na brod. Čidu u Ameriku. U Kafilorniju neku. Zlato da kopaju. Zlato će da kopaju. To je deda Rista. Pogledajte ga. E, to je on. On je ovuja kuću sve sam napravio. Sve sam. A zajebavali su ga. Da je mnečak. Da je neotesan. Da ništa od njega nema da bude. Aha, da i sad ga ne vole. I sad ga ne vole. Jako ga toliko godine nema u Pirot. Da, i sad ga ne vole. Ljudi misleju da je deda Rista je prost čovek. Da je samo imal sreću i da je umejal da se snajde. Prvo, to je lža. Drugo, to je valjda tačno. A treće, to je sigurno tačno. A da. More, zna je, deda Rista zna je i da čita i da piše. Petmo na njega. Petar, da. Petar i ja smo se... A ko su postavile sve kvoje zgotveno? Da. Dečice, ako su mnečka, ona su podvojena. E, ko ti, e tam džitura. Da. Od nas se znaje red. Red se znaje. Prv jede deda mi. Dok on ne uzde da jede, niko ne sme. Niko ne sme. Pa nego. Jednuš. Ali uvek bilo te porasal. Preživel i obogatil sam se. Obogatil sam se. Ja mu kažem, je posipa porasalo. Komšijska tatičica pogolema od tebe. Dete, ne raste se. Kažu, nego uzmi, mazni si, kaže maselce, muško si. Tete, kaj ja isto, uznem pa si maznem, pa ja poraso. I u glavu, i u grbinu, i u mešinu. Sva, da. Teka. Aha, a vi znajte li ko se pravi maslo? Bučka, znate, nali, uzme se da se prokuva se kuća u Pirot koja ima sprat, jedina, da, a napravilđuje kao konak, da zarađuje pare i dok spi. Ne, je glup deda mi. Da, on je moral, lično je moral da ide do sultana Abdula da izonode ferman. Da, ete tu vas i piše. Hrista, Rista, Jovanov izgradi sebi dom, april 5. 1848. godina. Da. A deda Rista, on je mnogo putovao. Mnogo je putovao i svi smo se mi metnuli na njega. Svi. Svi smo se metnuli. Evo recimo Petar.
Petar je E.O. ovija, a stali ove stolice doneo čak iz Beč. Da, da. Iz Beč? Tamo ti je najgolema gospoda. Oni znaju. E, ovamo je golema soba. To je golema soba. I tu kad dojdu gosjanje teko visa, pa se du, unutra se du, pa uzmu od nargilu tu malo, pa orate, orate.